koliko je važno da vam zgrada u kojoj živite bude sređena, čista i okrečena. Ako ovog momka pitate, mnogo. Viktor Lukić je najmlađi upravnik zgrade, a u sledećih nekoliko minuta pokazat ćemo vam kako je sredio svoj ulaz i šta komšije kažu za njega. Na izgled obična zgrada, zar ne? Ipak, kada svoje prste umeša 19-godišnji Viktor Lukić, to izgleda ovako. Da je ovo i više nego dobro, pokazuju osmesi na licima komšija koji za Viktora imaju samo reči hvale. Vredan, radan, poštuje stanare. Mislim da nema ni jedan upravnik u Beogradu ovako vredan. Znači, što se tiče zgrade, lifta, ofarbano, kreči, ovo sve je on to uradio, ove rukohvate. On se trudi da sve to odradi dosta sam. Mi možemo malo nešto, malo, vrlo malo, ali on čak i nama pomaže. Kao upravnik je za svaki primer, za svaku pohvalu i za svaku preporuku. Što se tiče njegovih ambicija, mnogo su velike. Ima ovaj volju, prvenstveno želju. Ono što naumi, to otprilike na neki svoj način suptilno prikaže, ukaže. Svi mi koji stanujemo u ovoj zgradi imamo veliku sreću što smo dobili Viktora za upravnika, jednog mladog, radnog, vrednog, pametnog čoveka koji se trudi da svima nama, naravno i sebi, promeni uslove stanovanja, ali i sredine u kojoj živimo. Znate, ta njegova predanost sa tom poslu je fascinantna. Čak i komšinica iz druge zgrade poželala takvog upravnika. Ja sam se oduševila, došla sam da vidim konkretno kako je uređena ta zgrada i sve najbolje Viktoru da i dalje tako nastavi. Iako će mnogi reći da je premlad za ovu funkciju, Viktor je svojim trudom i radom postavio nove standarde u vođenju zgrade. Najmlađi upravnik zgrade je momak koji mnogo obećava, sudeći po komentarima stanara, 19-godišnji Viktor Lukić, gost je ovog popodneva u 150 minuta. Dobrodošao. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Hvalospevi od strane komšija. Mene zanima, imaš 19 godina, kad si se odlučio da budeš? Ili te korona pogurala ili koliko dugo si već u tome da si upravnik zgrade? Pa, to je sve krenulo od moje 16. godine. Stanari su dali veliku podršku inicijativu od samog početka i oni su me gurali evo dokle smo sada stigli i oni mi dan danas daju veliku podršku i tako sam krenuo i nadam se dobro još da nastaje. Spominji se, jedan od tvojih komšija je rekao da imaš zaista velike ambicije. Šta to znači? Pa evo sad se trudim da položim za licencu ove sledeće godine, završam autoškolu i krećem na dalje studije. I oko zgrade, naravno, još ima tu dosta projekata što trebaju da se završe tokom ove ili sledeće godine. Kako dolaziš do ideje? Šta je to što je bitno za zgradu? Da li su to konsultacije sa svojim stanarima, odnosno sa svojim komšijama, ili već imaš nešto što si... Odakle crpiš ideje? Vrlo mi je interesantno da čovjek od 19 godina zna šta bi odgovaralo možda nekom penzioneru. Pa uglavnom su nešto moje ideje, ali naravno pre svakog rada ja se konsultujem sa mojim komšijama i oni mi kažu šta je najbolje, šta ovako, šta onako i... Međusobno razmenjujem utiske, naravno, to je najvažnije. Najbolja komunikacija je nešto najvažnije u zgradi, bez čega ne može. A kako si se opredelio da postaneš uopšte upravnik zgrade sa 16 godina? Pitam te zato što danas klinci, ajde mogu tako da kažem, od 16 godina, ti si sada već stariji, ali imaju neke druge probleme. Znaš, to je i srednja škola i konkretno prošle godine smo imali, znaš, i sam online nastavu, da li će stići ovo, da li neće stići ono. Ti si se bavio nekom potpuno drugom problematikom. Pa naravno, to je sve krenulo polako. Nisam ni ja očekivao da ću postati upravnik, ali stanari su rekli probaj, Viktore, možeš ti to pomoći, ćemo ti u svakom pogledu, što jesu. Što su i pomogli u svakom pogledu i hvala im na tome. I ja se trudim stvarno da je maksimalno sve od sebe, da sredim zgradu, da okrečimo šta treba, da se pokosi sve. Da li imaš problema sa prikupljanjem novca kada je neka od akcija u pitanju? Trenutno ne. Za sada nije bilo za prikupljanje novca. Svi plaćaju, svih 36 stanova plaćaju i ja se nadam da će tako i nastaviti. Reci mi, šta je tvoj zadatak zapravo kao upravnika zgrade, s obzirom da nemaš licencu? Da li ti neko pravi problem zbog toga što nemaš licencu?
trenutno mi niko ne pravi probleme, sam upravnik u svojoj zgradi. Tu mi je trebalo 51% saglasnosti, što je bilo 100% saglasnosti i niko mi ne pravi problema. A moj posao je da se bavim, na primjer, kad pukne cev, zovem hitne intervencije iz gradskog stambenog, što odmah izađu i reše sav problem, oni su maksimalno korektni, i da vodim brigu o bašti, ulazu, da sve bude čisto i na svom mestu i u ispravnom stanju. Kako postižeš to? U koju školu ideš? Išao sam u Mašinsku u Rakovici, završio sam je prošle, ove godine tačnije, i od sledeće godine nastavljam dalje studije. Nađe se vremena i za društvo, i za ovo, i za školu. Šta ćeš studirati? Pa ne bi još otkrivao to sledeće godine. Imam neke planove, nisam se još odlučio 100%, ali vidjet ćemo još. Interesantno mi je, prosto voleo bih da vidim, da te profilišem, ajde da tako kažem, da vidim kako razmišljaju mladi ljudi danas. Kako nađeš vremena da se baviš i stanarima? Kako funkcioniše sistem komunikacije u zgradi? Da li funkcioniše samo Viberom ili možete da funkcioniše poštom ili telefonski poziv ili mogu i na vrata da dođu? Pa uglavnom telefonski poziv. Bilo je problema u početku što su zvali, ali kad smo rešili sve probleme, trenutno ne zovu, sad su zadovoljni. I stiže se preko dana uglavnom oko zgrade, ispred zgrade, sa stanarima, uveče napolje sa društvom i tako uglavnom. Sve se stigne. Da li je ovo retkost danas? Da li prepoznaješ da si jedan od retkih koji je uspeo da dovede zgradu do takvog stanja da, evo mi sada u televiziji, konkretno na ovoj televiziji, već drugi put hvalimo tvoj uspeh i rad? Pa šta da vam kažem, trudilo se, uradilo se i nadam se da će tako i ostati, da će se unapređivati tokom svake naredne sledeće godine. Šta ti je naredna instanca, šta je naredni projekat kada je zgrada u pitanju? Pa ostalo još bašta da se završi, nije kompletna ograda, je još ostalo da se završi, da se doseje malo trava i da se završi delimično krov. Krov se uradio 50%, ostalo još 50% da se uradi i onda smo mirni, što se kaže. I za kraj, recimo, ako sam dobro razumeo, vi sami organizujete i učestvujete u humanitarnim akcijama. Pa da, bilo je nešto šta stanari uglavnom treba pomoć, na primjer da prikupimo neku garderobu, šta stanari imaju višak, šta mogu da daju za neko dete, za starijeg čoveka, mi koliko je u našoj moći, mi pomognemo naravno. I slanje SMS-a kad god mi možemo, mi pomognemo i u humanitarnim i u radnim akcijama, kako god možemo, mi izađemo u susret. Viktore, hvala ti mnogo na gostovanju 150 minuta. Hvala vama na pozivu. Želim ti mnogo sreće u daljem radu i ako ti se dopada ta funkcija, vidi, ovo je dobar uvod u neki politički život, moram da ti priznam. Pa, vidjet ćemo, tek je početak. Čekaj, počeo si da razmišljaš o glasačkom telu sa 16 godina, odmah da ti kažem. I već si pridobio svoju zgradu, što nije daleko, a kad budeš položio taj ispit, ja sam siguran da će i okolne zgrade poželjeti da im upravo ti budeš upravnik. Hvala vam na svemu, pa se vidimo. Vidjet ćemo se, naravno, vidjet ćemo se kada ti se taj posao razgrana.